To se baš nedavno dogodilo, jedan mojih zadnjih turneja u Brazilu. I nastupao sam u gradu koji se zove Porto Alegre, na jugu Brazila. Festival se zvao Orion Festival. I krenuo je moje vreme, nastupao sam već neki pola sata, da bi u jednom momentu moj agent prišao meni od pozadi, kao: Nikola, izvini, kao imam jedan par ovde koji bi želeo želeo bi da isprosi svoju devojku za vreme tvog seta. Ja sam baš bio zatečen. Rekao, naravno, mislim, što da ne. Mislim, smešno u svemu tome je bilo što je on pokušao i za mene, kao to da radi dok se sve to događalo. Ja rekao, daj, idi napred, rekao, stani ispred svih. Danas smo u Novoj Pazovi, razgovaramo sa Nikolom Kozićem, poznatijim kao Zajs. Nikola je jedan od najpoznatijih producenata i autora psytrance muzike u svetu. Naš sugrađanin, koga neki znaju, neki ne, ispričaj nam malo više o sebi, kako si počeo i koji su tvoji najveći uspjesi. Pa davno je to bilo. Već sada je 10 godina profesionalne karijere, dok nezvanično, pa 15-16 godina već to traje, kako ta strast za muzikom je krenula. Naravno, i pre toga je bilo nekih drugih muzičkih naznačaja. Nije odmah bila elektronska muzika u pitanju? Nije. Počelo je sve sa, naravno, sa gitarama. Pa je prešlo neki rock bendovi? Jeste, bio sam u rock bendu Kiselo mleko. Nastupali smo po uglavnom lokalnim, da kažemo, na lokalni nastupi, trgovima, nekim klubovima i tako je nekako počelo ta strast prema muzici. I kako si došao u kontakt sa elektronskom muzikom, koja je relativno mlada muzička grana, je li tako? Pa jeste, mlada je, i sve je počelo kada sam bio jednog dana kod drugara i tako družili smo se, dok sam u jednom momentu pozdravljeno čuo neku ozbiljnu muziku, elektronsku, koja se baš isticala, i meni je ovo baš skrenulo na to i nekako mi je bilo baš inovativno, i u tom momentu me baš je bilo znatiželjno za mene. I već sam u tom momentu se bavio muzikom u smislu gitara i svega toga, i to me baš zanimalo, da sam došao do momenta da se pitam kako se to pravi, kako je to neko napravio, ono, i baš me to interesovalo. Tako da sam se malo raspitivao, dok nisam naišao na jednog drugara, Gorana Grubića, koji je nekako uspeo da mi nabavi neke softvere za muziku. I on mi je to doneo, instalirao na kompjuter i kaže, evo, to je to, sad ti nastavi dalje. Opet, verujem da ta priča podsjeća i na mnoge druge koji su probali da se bave baš elektronskom muzikom. Gde si ti prepoznao neki svoj talent? Kada si ti znao da je to nešto čime baš želiš ozbiljno se baviš, čega ćeš da živiš? Pa, dugo je to bilo strast. Znači, to je nešto s čime sam ja stvarno voleo da se posvetim. Da bi posle ja shvatio da je to nešto u čeme sam sebe pronašao. I znate, kad nešto počnete da radite i kada znate da vi to razumete u startu, kako to funkcioniše, vi znate da tu ima neki poziv za vas. Hoćeš da kažeš da to baš ne može možda toliko lako rečima se objasniti, prosto to je neki tvoj unutrašnji osjećaj. Jeste. Primetio si sam da to tebi ide možda lakše nego nekim drugima, video si možda i kako neki reaguju na to što radiš, pretpostavljam da je taj kontakt sa prvom publikom bio ključan, kako je to izgledalo? Pa dugo je bilo potrebno vremena da uopšte dođe da ja stanem pred publiku sa mojim materijalom. Bilo je potrebno par godina, da bi na kraju, ja kad bi izašao pred publiku, to je uglavnom u početku bila mala publika. Da li si prvo bio DJ koji je puštao? Da li si nastupao na tim žurkama? To je ono što je bilo zanimljivo, ja nikad nisam bio DJ, čak nikad nisam ni pokušao i dan danas da zamiksam dve stvari. Jednostavno, to me nikad nije privlačilo i u početku, kada je sve to počinjalo, bilo je ono, mi smo naravno iz siromašne zemlje, to je bilo ono ili kompjuter ili player, nije to bilo nešto između, ono. Tako da sam se ja baš odlučio za produkciju zvuka,
da bi posle, što se tiče tih playera za miksovanje, ja sam to samo se susrećio na žurkama. Nisam to nikad ni razmišljao, aj sad ja nešto kao pokušavam tu da radim. Baš sam želeo da svo svoje vreme posvetim produkciji zvuka. Možda to ima veze i sa tvojim početcima, gde u rock muzici je potpuno normalno da bendovi imaju svoje autorske stvari. Pa jest, istina. I pravo da vam kažem, i kad smo imali Kiselo mleko, mi smo uvijek nešto pokušavali. Svirali smo mi tuđe pesme, ali smo uvijek pokušavali nešto svoje da izgradimo. Međutim, kad sam ja počeo da pravim muziku, što se tiče ovaj kompjutersku muziku, tada je u startu bilo, moram da pravim nešto svoje. I to je u stvari bilo jedan lep početak, kreativan, gde mi je drago što se to sve i dogodilo u stvari. Ne? Vratit ćemo se kasnije opet na neki taj tvoj splet, kako je to sve izgledalo u tvojoj karijeri, ali bi samo da ti postavim jedno pitanje koje, verujem, zanima naši gledalci koji nisu toliko upoznati sa psytrance muzikom. Da li je to mainstream muzika? Kako ti to doživljavaš? Pa, još uvijek nije, ali moram reći da posljednjih godina je toliko napredovala da sada psytrance artisti nastupaju na najvećim festivalima sveta, tipa Tomorrowland. Ti spadaš među te umetnike? Trenutno da, naravno, i izborio sam za to dugi niz godina, ali stvarno najveći festivali danas na svetu polako uvode psytrance muziku na svoje repertoare. I pravo da vam kažem, to tek sada počinje da bude nešto kao mainstream. Potražnje, ili tako, zato uvodi. Pa jeste. Postoji jedna velika publika. Pa jeste. Mislim, kad sam ja to počinio, to je bilo poprilično underground. I uglavnom su tu išli ljudi, oni koji nisu hteli da idu na komercijalne događaje ili na splavove. I oni su pokušavali da budu nekako odvojeni. To je kao neki hippie pokret novog doba. Da bi danas to eskaliralo, što je i sam dokaz da je psytrance kao muzika jedan jak žanr koji se drži već dugo i koji se razvija i koji, eto, dolazi što više do ljudi. To je ono što je jako bitno. Ti si jedan od najpoznatijih autora gledano u celom svetu. Na tim nekim listama uvek si negde u vrhu, ili tako? Ha, jest. Što se tiče, znači, prodaje tvog materijala i nekog praćenja na nastupima. Ali sada da pričamo o bilo kom drugom žanru muzike i da pričamo sa nekim koji je jedan od najuspešnijih, to bi pratilo opet možda i mnogo veću finansijsku dobit, popularnost. Zato me zanima do koje mere ti sebe doživljavaš kao zvezdu. Ipak na tvoje nastupe, koliko sam razumeo, dolazi po nekoliko hiljada ljudi, ti nastupaš na ogromnim, prosto na mestima gde se oseti da postoji, ali tako, ispravi me, ta neka velika popularnost, ali nisam siguran ti sebe tako baš doživljavaš. Pa, ne doživljavam sebe, pokušavam sebe da držim na zemlji, što se kaže. Ali da, negde, taka je muzika, negde je to poprilično popularno, negde je manje popularno. Ali da, ono što je zanimljivo u nekim delovima sveta je to baš popularizovano. Koji su to delovi sveta? Pa, dobro, moram početi od Brazila, Meksika, Francuske, Švajcarske, Nemačke, Izraela, naravno, to su neke zemlje gde je ta muzika na visoku. Evropa i Južna Amerika. Južna Amerika, naravno, često sam išao i za Australiju, Japan, Južnu Afriku, mada moram priznati, Brazilija ipak je zemlja koja je poprilično trenutno prva u listi što se tiče psytrance. Da li si zadovoljan koliko je sve to finansijski isprećeno i tvoji nastupi na festivalima i prodaja tvojih muzičkih? Da, naravno, što se toga tiče, mislim, ja mogu da živim od toga, to je ono što je najbitnije. To što živim u Srbiji čini sve to još nekako lakšim za život, doduše dok u nekim mnogo razvijenim zemljama bi to bilo nekako neka prosečna plata. Dok cela ta priča što ja živim u Srbiji je nekako dovelo do toga da još više mogu da iskoristim to. Da li u Srbiji ta scena aktivna? Da li ovde postoje neki ozbiljni nastupi gde si ti učestvovao na festivalu? Jeste, naravno, ja sam nastupao više puta na Exit festivalu. Da smo dogurali do toga da mi danas imamo i svoj stage na Exit festivalu gde nastupamo. I to bude od 1000 do 2000 ljudi i to je jedan od stage-ova koji se prvi napuni na Exit festivalu. I mogu reći jedan od najlepših stage-ova, što je meni srcu baš drago. Jer su ovi naši umetnici i naši organizatori oko tog žanra se baš posvećuju dekoraciji celog tog prostora. Tako da ima neku svoju draž sa to i baš mi je drago to. Koliko te ograničava što živiš u Novoj Pazovi u Srbiji?
Danas smo u tvom studiju, pretpostavljam da ti ovde možeš da praviš muziku kao u bilo kom drugom delu sveta. Naravno, to je najmanji problem. To što sam u Novi Pazaru i ja vidim kao prednost. Zbog čega? Pa prvo što budim se sa ptičicama, to je ono što je meni najlepše od svega. Drugo što blizu sam aerodroma, blizu sam Beograda, blizu sam Novog Sada. Sve što je potrebno je na dohvat ruke i opet ne vidim razloga. Opet tu je tvoja porodica, prijatelji. Naravno, to je ono što je, zar nije najbitnije. Da li mnogo putuješ? Da, naravno. Da. Trenutno koristim 7. pasoš. Koliko često nastupaš u toku godine u inostranstvu? Pa, koliko si uopšte kod kuće godišnje? Pa, organizuje se sve to da sam ja često kući. Kad nastupam u Evropi, ja odem, primjera radi, odem popodne u subotu, vratim se u nedelju ujutru. Tako da, u suštini, ja imam 5 dana, 6 dana kući, a dok jedan dan odem, nastupam. Naravno, ako ima dva bookinga, onda se za to nastupam. Pa jeste, onda se iskombinuje da odem na nekih 10 dana, gde se spoje dva vikenda, i onda tu mogu da imam čak i 5 nastupa za ta dva vikenda, što je meni više nego dosta. I tako da iskoristim to da 10 dana je više nego dovoljno da budem odsutan od kuće. I idem tamo možda svaka 2 meseca otprilike, to je neki prosek. 10 dana da ostanem tamo, ostalo je neka Evropa. Isto tako kad se uđe u neku kombinaciju neke isto tako dalje zemlje, uvek gledam isto da ne bude više od 10 dana, čisto ne volim ni budem mnogo odsutan od kuće, volim da sam pri studiju i to je što je radi kreativnosti jako bitno. Da se vratimo na početak razgovora i onu priču kako si krenuo. Koji je to bio prvi nastup po tebi koji te je praktično plasirao u neki vrh trend scene? Gde su te primetili, gde si? Da li je to izdanje tvog prvog albuma ili je to neki konkretan nastup? Nije. Bilo je potrebno neko vreme da sve to dođe do izražaja. Naravno, počelo je sve sa izdanjima u 2008. Bilo je tu nekih par žurki po Rusiji, po Danskoj, Švedskoj. Međutim, ništa od toga nije uhvatilo maha. Tek 2013. godine, kad sam napravio jednu traku, da kažem, sa jednim poznatim izvođačem Liquid Soul, koji je u ovom žanru veoma velik i poštovan, tek onda kad sam napravio tu stvar se ispostavilo, tad je došlo do probaja čitave moje muzike. Već 2014. godine ta traka je bila kao najprodovanija u toj muzici i to je polako dovelo do moje ekspanzije. 2013. godine su počelo i naglo bookinzi, da ljudi se raspitivaju za mene, da me dovode na sva živa mesta. Tako da to je bila neka odskočna daska, ta traka, reći ću, zove se We Come In Peace, koja je napravljena od strane Zeiss, Liquid Soul i Solar Kid u saradnji sa tom pevačicom. Tako da u suštini to je bila neka odskočna daska koja je pokrenula, da kažemo, neku ozbiljniju lavinu. Ti sada planiraš, ispravi me, ili si nedavno izdao svoj novi album? Novi album izlazi krajem decembra, 24. decembra. Za Tesseract Studio, izdavačku kuću. To je tvoja izdavačka kuća? Pa jeste, ja sam osnivač izdavačke kuće Tesseract Studio. I to je 6. album Zeiss projekta, iako imam i druge sporedne projekte, ali 6. album Zeiss projekta. Kako su ti očekivanja od tog albuma? Da li misliš da će da sve tvoje prethodne radove sad samo podigne još na viši nivo, da stekneš još veću popularnost, ili ti je cilj praktično da održiš neki kontinuitet nečega što si ranije radio? Pa, uvijek je poenta dobiti neke nove ljude, naravno. Ovo je neki trenutno moj vrhunac koji sam dostigao, vidjet ćemo kako će ga ljudi prihvatiti, ja se nadam najbolje ili dobro. Tako da vidjet ćemo, ljudi će to oceniti najbolje. Što se mene tiče, šta god se dogodi... Da li si ti zadovoljan? Kako je ja jesam zadovoljan. Album se zove Vreme, Time. Biće izdat kao Worldwide 24. decembra. I s tim što imamo u planu da napravimo specijalno izdanje samo za srpsko tržište, gde će ceo album biti preveden na srpski jezik.
Sve pesme će biti prevedene na srpski jezik, ujedno i tekst koji ide i prati izdanje će biti na srpskom, čak i naslovi albuma i sve će biti na srpskom jeziku, tako će biti baš specifično jedno izdanje koje će biti samo za naše tržište. Što se tiče samih nastupa, da li postoje neki koji su ti onako baš ostavili, ipak je tu nekih 10 godina ozbiljne profesionalne karijere ili tako, sigurno je bilo nekih nastupa koji su ti ostavili poseban upečatljiv trag kod tebe. No. Video sam jedan snimak gde je u pitanju bila i neka prosidba baš kod tebe. Jeste, to se dogodilo. Ispričaj nam malo više o tom detalju i možda o nekim drugim. Pa to se baš nedavno dogodilo, jedan od mojih zadnjih turneja u Brazilu. I nastupao sam u gradu koji se zove Porto Alegre, na jugu Brazila. Festival se zvao Orion Festival. I krenuo je moje vreme, nastupao sam već neki pola sata, da bi u jednom momentu moj agent prišao meni od pozadi, kao Nikola, izvini, kao imam jedan par ovde koji bi želeo želeo bi da isprosi svoju devojku za vreme tvog seta. Ja sam baš bio zatečen, rekao naravno, što da ne. Mislim, smešno u svemu tome je bilo što je on pokušao i za mene, kao to da radi dok se sve to događalo. Ja rekao, daj, idi napred, rekao, stani ispred svih i to se stvarno dogodilo, njih dvoje su otišli baš ispred mene. Išla je jedna pesma koja će biti izdata na novom albumu i isto je napravljena sa kolegom Liquid Solom koji je pomogao dosta meni i u mojoj karijeri. I stvarno to je jako bila zanimljiva situacija, još sam ja malo smanjio muziku onako čisto da bi se oni čuli malo ispred, da napravim neku atmosferu. I on je tečko stvarno na kolena se spustio, izvadio prsten i publika, svi počeli baš onako da aplaudiraju. Što se tiče izdavačke kuće koju smo spomenuli, da li je to nešto si nedavno pokrenuo i koji su bili motivi uopšte da kreneš da se baviš izdavačkom delatnošću? 2010. godine smo osnovali Tesseract Studio sa kolegom Daliborom Delićem iz Beograda. I to je bio projekat jedan gde smo mi uvideli da sva naše izdanje do tadašnja, mene i mojih kolega, to sve išlo za neke strance koji su radili dobro posao, nije to bilo poenta, nego smo mi shvatili da mi to možemo i sami. Nije bila potrebna ničija pomoć. Sedište izdavačke kuće se isto nalazi u Novoj Pazovi, ili tako, da, ovde jeste, su prostorije. Da, ne vidim razlog zašto bi išta izneli van Nove Pazove, više nego dovoljno je. Hoćeš da nam pokažeš i taj prostor, verujem da mi će mi zadovoljstvo da vam pokažem. Idemo. Ajmo. Sada smo u prostorijama Tesseract studija. Jesmo. Zašto baš to je? Pa prvo, volili smo da izabiramo nešto što je sasvim drugačije, a drugo što sam naziv Tesseract Studio, to je četvrta dimenzija i jedini oblik koji može biti u četvrtoj dimenziji, predstavljen u našoj dimenziji, tako da samim time je nešto što je unikatno i zbog toga smo izabrali taj naziv. Kakva je danas uloga izdavačkih kuća? Pretpostavljam da se to značajno promenilo u odnosu na neke prethodne decenije. Nije više prioritet samo prodaje materijala, nego ima tu i drugih. U stvari danas se sve svodi na promociju. A s obzirom da je sve to nekako u vazduhu, tačnije online, socijalne mreže i sve to, više nije poenta da li je izdavačka kuća u Americi, u Tokiju, u Srbiji ili u Danskoj. Tako da, najvažnije u svem tome promocije i promocije samo proizvoda. Ne postoji više ono fizičko izdanje, prodaje se CD. Prodaje se CD, mada moramo priznati da to više nije kao što je nekad bilo. Ali radi čisto naše neke ljubavi prema svojima tome, mi ipak napravimo CD čisto da bi mogli da izdanje držimo u ruci. Ali to nije ni prioritet, niti nešto što zaživi previše, jednostavno digitalne izdanje su uhvatile maha. I te neke digitalne prodavnice. Tako da držimo se toga i treba ići u korak sa svetom. Iako danas digitalne prodavnice i streaming muzika je nešto što je danas najpopularnije i budućnost. Tako da mi se dosta i piraterije, je li tako? Pa jeste, naravno, mada svaka piraterija je ujedno i promocija. I da budem savršeno iskren, mi kad smo počinjali sa svom tom muzikom, nije bilo nešto da se kupi ta muzika. Nije bilo da odeš ti u prodavnicu i kupiš CD. Jednostavno nije ni bilo. Nije bilo ni mogućnosti. Tako da smo mi morali se osnovimo na pirateriju tada. Danas, iako
postoje neki načini da mi baš to suzbijemo, ali oduzimo mnogo vremena. Tako da ne obraćamo pažnju previše na to, onaj koji hoće da kupi muziku, on će kupiti. I to se opet svede na neke DJ-eve koji to kupe za svoje kolekcije, tako, a s obzirom da postoji YouTube da je sve to sada free, nema više pojenta da mi sad jurimo sad te neke pirate. Praktična uloga izdavačke kuće je ta da pomogne da se materijal snimi, da se što bolje to obradi, ali tako, i da se onda plasira na tržište, pa i po cenu da bude besplatno, samo da dođe do krajnjeg korisnika, da bi tako se je na nekim nastupima, ili tako. Tako je, muzika danas, u mnogim slučajevima čak i je i besplatna, neki izdaju čak i besplatnu muziku, mada jako je bitan i sam proizvod, naravno kao izdavačka kuća da ona ima svoje neke pratioce koje u startu kada se izda nešto, oni dobiju do znanja da je to izašlo i posle samim time je to, se rangira više ili manje kako je uspešan proizvod ili kako nije, tačni trak. A kakvi su tvoji dalji planovi sa izdavačkom kućom? Koji su ciljevi koje želiš da dostigneš? Pa trenutno, prošle godine sam našao čovjeka, dugogodišnji je imao prijatelja s kojim sam rešio da uđemo još u partnerstvo, da mi još više uložimo u izdavačku kuću kako bi napravili još veću promociju. Mi smo imali sve osim nekog čovjeka koji je sve to trebao da stavi u paket, ispromoviše, bavi se marketingom, pošto mi smo svi imali vremena za muziku, da mi napravimo traku, da napravimo sve to, ali bez neke velike promocije i neke redovne promocije nije moglo da uhvati maha. I to je ono što je nas delilo od baš velike izdavačke kuće. I onda, posle dugog nekog vremena traženja, moj sadašnji kolega i veoma blizak prijatelj, Mihajlo Prerat, i Dalibor Delić, njega moram da pomenem, to je neka ekipa s kojima mi vodimo izdavačku kuću, to je danas uhvatilo jednog ozbiljnog maha. Moram reći da je Mihajlo napravio plan i program, on je već bio u nekom marketinškom svetu i tako nam je predstavio plan, program kako mi bi mogli da eskaliramo još neku veću izdavačku kuću. I on se poprilično bavi sada time, dok ja sam sada više okrenut muzici i kreiranju muzike. Tako da prepuštam njemu više taj marketinški deo koji moram reći da je sada vrlo uspešan i pokazao je dosta rezultata. Iz našeg prethodnog razgovora sam otprilike mogao da zaključim da iako nije mainstream muzika, da je trends ipak u nekoj ekspanziji, da iz godine u godinu ima sve veći broj pratilaca. Jeste. Ko su ti ljudi koji vole trends muziku? Da li postoje neki profili, da li su to mlađi ljudi? Pa, po nekoj statistici koju i sam vodim na Instagramu, Facebooku, najviše pratilaca imam između 21 i 31 godinu. Znači, to je neka, ajde kažemo, mlađa generacija. To su ljudi koji su praktično odrastali uz tu muziku, ili tako? Pa jeste, naravno, imam ja i pratilace koji su ono do 21 godina, tipa od 18 do 21, ne kao, ne ta količina kao ovih od 21 godina. Dobro, oni su ti koji tek dolaze. Mene zanima da li ima onih starijih. Ima, naravno. Treba napomenuti da prvi Psytrance album je izašao 93. godine. I prvi festivali su već bili održani 94. I ja se sjećam, pre dve godine sam radio na festivalu u Južnoj Africi, gde je bilo 22 ili 3 godine tog festivala. Nastupao sam u Australiji, isto festival, 24 godine. Nastupao sam na jednom nemačkom festivalu koji je čak i najstariji. Dobro, jasno je da su to neki pioniri što se tiče same elektronske, to je trans muzike. Ali zanima me kako ti vidiš budućnost, da li će nastaviti da se razvije u pravcu kako ide poslednje godine, da je sve više ljudi koji prate, ili misliš da će to možda da stagnira? Pa, moje mišljenje je da neće stagnirati, zato što Psytrance je eskalirao toliko da vi danas imate underground Psytrance, komercionalni Psytrance, kako mi to kažemo, cheesy ili melodičan Psytrance. Znači, počeo je već da se razvije u raznim pravcima. U mnogim pravcima. Vi danas možete otići u šumu i naći neki manji festival koji baš ljudi to hoće. Možete naći festival gde dođete u pustinju i ima 50.000 ljudi kao pun festival. Možete naći festivale gde se samo pušta neka komercionalna muzika. Tipa i sad sam vidio ove godine Tomorrowland organizovao poseban stage samo za psytrance muziku. Znači, to je nešto što je definitivno u eskalaciji i nešto što ima za svakog, ima za one koji vole underground zvuk, ima one koji vole komercijalni zvuk. Samo je jednostavno da li je nešto, da li vama odgovara uopšte trans ili psytrance muzika. Mnogi koji ne slušaju psytrance muziku često
žurke na kojima se ta muzika pušta povezuju sa zloupotrebom često sintetičkih narkotika. Da li iz tvog iskustva ima istine u tim pričama, do koje mere, ako ima zloupotrebe, do nje dolazi? Kakav je tvoj stav prema svemu tome? Biću iskren, dosta sam se kretao po žurkama psytrance tipa, kao i svih drugih žanrova. I moram reći da svaka muzika i svaki događaj ima svoju neku drogu, da tako kažem. I svi oni imaju neke svoje načine kako i doživljavaju tu muziku, kako iskorišćavaju tu muziku. Tako da ne bih ja rekao da je to psytrance jedina neka muzika gde se to koristi, jer jednostavno drogu nađete na svakoj žurci. Tu nema da li je splav, da li je klub, da li je regije, da li je koncert, da li je tako nešto. Prosto tako da to je deo kulture bilo koje da mladi prosto vole da koriste neka stimulativna sredstva ili tako. Pa jeste, tako da ne bi ja to vezio čisto za psytrance, nego jednostavno muzika je ta koja do duše okreće ljude ka tako nečemu. Tako da ja mislim da to ne bi trebalo baš da vezuju za psytrance muziku, već jednostavno za događaje koji su jednostavno masovni za ljude. Da li na žurkama koje ti radiš prosto možeš da primetiš neke problematične, neke koji preteruju sa određenim stvarima ili čak možeš da vidiš i one potpuno trezne? Daj nam naravno, znači ima svega. Jednostavno vidite i one koji su stvarno preterali, ali jednostavno vidite i one koji su najnormalniji, jednostavno uživaju u zvuku, to je definitivno. Da li je to muzika koja se sluša i kod kuće? Sigurno, to je nešto što se sluša kod kuće. Ja sam jedan od tih koji voli to da slušam i istražujem. To je jedna sofisticirana muzika koja može duboko da se sluša. Tako da samim time je i zanimljiva i neka pesma može se čuje mnogo puta i da se doživi na različite načine. Tako da definitivno je nešto što se sluša. Kakva tebe budućnost sada očekuje? Spomenuli smo album koji treba sada uskoro da izađe. Da. Ispričano malo više nekim svojim ličnim planovima i planovima za samu izdavačku kuću. Pa, lični planovi su ti, sada ide album, i imam još nekih par turneja u narednih par meseci koji stvarno treba da se obave i samim time ću malo ispromovisati album. Tako da to je nešto što na trenutno čime se spremam da obavim te turneje sa albumom, kako da najbolje to predstavim i kako da približim ljude tom albumu. Međutim, mislim da će to dobro proći, imam neko poverenje u to, imamo dobru ekipu koja to može sve da plasira dobro i držim fige da to sve krene uzvodno i da nastavi da ide uzvodno i trudimo se da bude tako. A što se tiče izdavačke kuće i tvoje... Što se tiče izdavačke kuće... Neko kao neki projekat koji je posebno interesantan, koji pripremate? Pa jes, što se tiče toga, imamo i dobru priliku da je moj kolega upravo došao da nam se pridruži, može da kaže dosta toga i u izdavačkoj kući, pošto je on sada poprilično upućen u tome kako izdavačka kuća i napreduje kolega, i sve to. Doći, i voleo bi da nam se pridruži. Kolega Mihajlo Prerad, trenutno mozak ekipe i... Trenutno mozik ekipe i stvarno je sastavio neke kockice koje su bile potrebne u ovoj izdavačkoj kući da sve to krene. I Mihajlo, pridružujem se. Evo ga. Evo, rušimo i CD-ove, rušimo sve barijere. Sve rušimo. Da. Pa da. Znači, za izdavačku kuću... Čuo se pitanje samo. Da. Pa za izdavačku kuću, jedan od projekata je Zajsov album. Drugi projekat koji radimo i vrlo interesantan za ne samo Pazu nego Srbiju generalno je Serbian Style kompilacija koju smo počeli prošle godine, koja je ujedinila 22 artista kao što je Nikola, sad različitih žanrova, podžanrova u ovoj elektronskoj muzici, uglavnom svi psytrance, progressive trance i trance generalno. Skručni nazivi? Da. Da li su to neki uticajniji, poznatiji autori iz Srbije koji se nalaze na tome? Da, imamo nekoliko, recimo, kod nas u labelu Talpa, Eclip, njegov side projekat Ektima, koji je dosta onako mračni zvuk, da kažem. Da, ja si Nikola, tu ima još nekoga sa teritorije naše opštine ili on jedin? Sad zavisi kako pa, računamo, on će možda to bolje da kaže, pa, trener računamo što su se doselili ili... da, ima, trenutno u Novoj Pazovi sam ja, Zajc, postoji projekat Vertex, koji je moj komšija,
I u stvari Pazu ima isto jedan veoma popularan projekat Man Machine koji je isto sa nama u ekipi. Ja, i ono što je interesantno, recimo, imamo Miroslav Bako. Tako je. Inače, i pozorišni i producent. Da, znaju kolega. Koji je nedavno isto deo našeg labela. Baš to je onako sveža informacija, malo ujedinjujemo staro i novo Pazu. Tako je. I još interesantno je, recimo, Sudoaja, koji je Francuz, koji je došao u Pazu manje više zbog svih njih tu koji... Da, svidela mu se atmosfera, kreativna atmosfera i jednostavno je prešao... Ovako, pa on je internacionalist. Pa jeste. Da, pa odgovara sa desi brate, tako da mislim... To je to, nama dovoljno. Da je dovoljno. Nikola je bio možda i malo skroman ranije kada smo pričali o njegovoj karijeri. Ja sam spomenuo da je on jedan od najpoznatijih, najuticajnijih psytrance umetnika u svetu. Hajde, ispričaj nam ti malo sad kad si već došao njemu. Pa Nikola je generalno jedan od najskromnijih ljudi koje znam, možda i previše skroman. A šta? I čovjek koji je počeo 2007. Tad smo se mi još i upoznali, putevi su nas razišli, ja sam otišao više u biznis, on je ostao u muzici, što je... Pokazuje se sad kao vrlo dobro. Jako dobra stvar, jer smo za malo vreme postigli... Pričajte da ste to tako isplanirao. Da, to je tako. Baš smo se pogodili u pravom momentu. Da, sudbinski, da. I čovjek koji je doveo do tog Serbian style zvuka i koga prepoznaju. Ima tih artista koje znate po zvuku, recimo, on je jedan od njih. Definitivno ima prepoznatljiv zvuk. Hvala. Ljudi ga znaju. Dosta je unikatan što se tiče, voli da eksperimentiše, ne plaši se toga i jedan od najvećih radnika koje znam, znači ne samo talent, nego i jako vremeno. Pa pretpostavljam da su to neki preduslovi da se... Da, je, pa jedno je, znaš, imaš ti ideje u glavi, ali ako ne možeš to, da nemaš tehniku, da to pogotovo sa softverom. Tu je dosta pluginova, virtualnih instrumenta, mislim čovjek svira gitaru, ali sad on u muzici mora da prenese to ideju iz glave, da prebaci u zvuk, da to sve bude, da kažem, kao jedna celina. Znači, ukoliko on nema kontinuitet u radu, isto je kao i sve druge stvari. Recimo, ako naučiš nemački, pričaš nemački, ne pričaš godinu dana, automatski ne znaš sve, ne možeš da preneseš sve što želiš da kažeš. Istina. Tako je isto i sa muzikom, ali to on ima kontinuitet u radu i to se vidi na rezultatima. Sad bi se opet vratio možda malo na lokal za kraj razgovora. Kod nas je bio aktualan projekat Elektrobašta, koji se nekoliko godina održavao na Rasadniku, čini mi se. Jeste, na Rasadniku, sve pozivno. Ti si, Nikola, tu bio prilično uključen praktično. Pa jeste, to je bilo u početku neki naš način da ispromovišemo izdavačku kuću. Mm-hmm. I to je trajalo neke 3 godine, dok sam imao i snage i volje se bavim time. Mm-hmm. Kako je publika to ispratila, da li si bio zadovoljan? Da li su, jeste. Postoji prosto prostor da se na jedno mesto okupi veliki broj pratilaca? Pa mi smo u početku, kako se to počelo, prvu žurku koju smo napravili, bilo je 700 ljudi. Sećam se cijela te statistike. Sledeće godine smo imali 1100 ljudi, dok poslednju godinu, 2015. mi smo imali 1800 ljudi na žurci. Tako da to je nešto što je raslo, ali oduzimalo dosta snage i vremena. A ja sam samo teo da se posvetim muzici, to je bila jedina moja strast. Naravno, da se posvetiš više svoje karijere, da bi mogao da budeš... Pa jeste, tako da u suštini... Tražio sam ja i nekog čoveka koji će moći u svemu tome da pomogne i da bude ozbiljan i da bude posvećen tome. I jednostavno, posle su nam se putevi opet ukrstili i Mihajlo stvarno preuzeo to na najbolji mogući način i stvarno je dao rezultate, neviđene rezultate moram priznati i samo neka nastavlja. Mm-hmm. A što se tiče nekog razmišljanja u budućnosti, da li bi, ako bi se neki uslovi poklopili, ako bi se to možda uključili još neki ljudi pomogli, da li bi ponovo organizovao ovde kod nas negde? Nekakav sličan. Pa imali smo jedan brainstorming gdje smo pominjali za 2020. Da. Napravimo 10 godina. To će definitivno biti. Ono čemu težimo je da napravimo naš brand što se tiče žurke, počet će ovdje u studiju, ja mislim. Kao što postoji onaj boiler room, da, to je imamo neku ideju da napravimo, neću sad davati nazive, ali... Tako. Imamo ideju da napravimo ovdje prvo... A neće nikom reći, nikom ne gleda možda. Prvo, mislim da napravimo tako nešto... Ideja kao boiler room da će ovde baš biti DJ, ovde će biti neka ekipa, tu ćemo imati kamere. Ovo planiramo da napravimo kao jedan tunel da će biti fluo neke za animacije ljudima koji idu u 3D. Biće psy hippie. Da kažemo nešto onako
do sat vremena i to bi trebalo bude emisija jednom u dve nedelje da ćemo predstavljati sve artiste s kojima radimo. Jer njih je dosta u Srbiji. Verovatno zato što period u kome smo odrastali tada je trens bio dosta popularan. I dosta jak na sceni, sada ga nažalost nema, ne znam iz kog. Artist scena je u Srbiji mnogo veća nego... Da, imamo bukvalno više artista nego publike, malo da. Pa dobro, to samim umetnicima nije problem jer oni mogu da nastupaju najnormalnije u inostranstvu. To jeste. Pa kako ko, da, zavisi... Koriste vikend za nastup, mogu da se vrate odmah. Dosta tu zavisi od samog čoveka, marketinga, kontakata... Dobro, i vi ste tu pravi izdavačka kuća, ali tako da pomogne to da, svih ti svojim iskustvima. Do, dokle možemo, mislim, sad došli smo do toga da mi imamo izdanje ponedeljak, četvrtak, čak i dodajemo i sredu jer muzika sve je više. Znači, no, dosta je se automatizovao zvuk, postoje, lakše se dolazi do nekih stvari koje se pre 15 godina nije tako lako dolaze. Razlika ogromna. I znači, recimo, on dok se bavio labelom, bilo je 128 izdanja za 6-7 godina. Mm-hmm. I sada, sledeći ponedeljak izlazi njegov album koji je 247. izdanje. Znači, to je, to je skoro isti broj izdanja u godinu dana. Stvarno se pokrenuli. I broj artista se povećao. Tako je, da. I ljudi s kojima sarađujemo, stranci, da, su počeli sve više da nam da pišu, žele da izdaju za nas, Izraelci, imamo Britance, znači, imamo jednog Britanca, imamo Britance, imamo Brazilce, imamo Brazilce, Meksikacije, nema koga nema, Francuzi. Tako da recimo da samo do proleća imamo, pored Serbia, pored Serbian style-a, imamo Serbia-Brazil Connection, Volume 2 kompilaciju, imamo album Ektime koji je isto njegov projekat sa kolegom Flegmom. I imamo album Excizena koji je, da kažem, malo psychedelic techno projekat Miroslav Baka, Man Machine. Onako, ja smo već više underground zvuk. Da, da, tako da što se tiče opštine, to čak tri albuma sa opštine u... Malo li, u 4-5 meseci. A šta je sa klincima? Imate vi u komšiluku i u ovim okolnim mestima puno nekih klinaca koje zanima trends muzika i koji možda misle da imaju talenta, probali bi. Da li mogu oni da se obrate za neki savet, da li svi mogu da se pojavi? Da, imamo mlađe klince, evo, baš iz Beograda je Momak Sandar, njega smo počeli da izdajemo. Baš tim putem on je pisao na Facebooku, obično ja odgovaram, ne znam zašto tad nisam odgovorio. Nisi ona umišljena zvezda koja neće da pomogne mladima? Ne, pa možda, upravo naprotiv, mi želimo da proguramo naše, prvenstveno domaće, da, pa onda i ostale, naravno. Da, naravno, radimo na tome, kao što napomenuo taj Xander projekat, to je bilo nešto tako, isto primili smo demo, i bilo je ono, mi poprilično dnevno primamo po par komada, i ono kao neki propustimo, neki ne, i kao pojavio se jedan naš, rekao, aj, baš njega da čujemo, ono. I baš zanimljivo, stvarno nas iznenadio. Nisam čak mislio ni na neko ko će da vam pošalje demo, mislio sam bukvalno, evo, na primjer, neko klinica tu iz Nove Pazove, iz komšiluka, koji je čuo šta radite, voli muziku, i misli da bi bio dobar u tome, ali ne zna odakle da krene. Jel može prosto da vas kontaktira, da se pojavi čak ovde i da... Pa ja ću odmah reći, cijela priča je u tome da on ima volju, mm-hmm, a kad ima volju, sve ostalo je tu. Danas je internet dostupan svima, on je YouTube, danas može, zanima ga kako se pravi primjera radi Kiki Bass. On čovjek može da izgoogla, postoji 30 različitih načina, 30 različitih videoklipova kako se to pravi. Da, znači nema potrebe za te početnički korak, pa, nekoga ovako. Pa, jednostavno to, ja kad sam krenuo nije bilo interneta, to je bilo malo drugačije, ali danas je to dosta lakše, tako da je sve u volji i u želji da se tako nešto postigne. No, mislim, u principu no, mogao bi da dođe i do ovde, ali do sad nam se nije desilo. Da, nije mi se desilo. Na žurkama, dešava se na žurkama da nas zaustave. E, ja bi radio ovo i ono, da okej, okay, pošalji šta god imaš, najmanji problem. Najviše mi se dešavalo da ljudi na žurkama priđu, kao ja imam ideje, ja imam ideje. Kao, super, ja imam ideje, nije to problem, rekao, ali mora zagledati stolicu. Tako da to je nešto što je neophodno i ja svima pričam, znači, bez... Pa 5 sati je nešto što je čak i malo. Ja mislim da 8-10 sati za neku ozbiljnu produkciju i ako želi nešto stvarno da uradi, to je neki minimalac, ono, kao čitavo radno vreme i to baš da bude radna navika svaki dan. Želim ti puno sreće u nastavku tvoje muzičke karijere i obojici puno sreće u daljem razvitku vaše izdavačke kuće. Hvala. Pa mi smo tu, vidjet ćemo sigurno još neku priliku, bit će lepih povoda. Bože dragi.